Vuk i sedam Jarića na pirotskoj sceni za najmlađu publiku kroz lutkarsku predstavu. Na sceni, kao i u bajci, uzbudljiva i neizvesna priča. Kad je rekao da je Vuku mama na Jariće, kad je Vuk jurio Jariće. Jel su se spasili Jarići posle? Jesu. I gde je Vuk na kraju otišao? Mališani kažu da su ovu priču gledali i na televiziji, ali da im se više dopalo u pozorištu. Zato što ima lepo napravljeno. Je li tu ima i neka kućica? Da. Kakva je ta kućica bila? Pa, kao neko pečurka mi liči. I ko živi u toj kućici? Vuk i sedam Jarića. Adaptaciju teksta i režiju predstave potpisuje Davor Dragojević. Priča poznata, ali sa određenim izmenama. Lik Rozice u ovoj predstavi, to je sedmo, najmlađe Jare i u našoj adaptaciji je devojčica. Reditelj je namerno želeo da Rozica bude devojčica, odnosno da jedno Jare bude žensko i to najhrabrije, odnosno najborbenije, iako je najmlađe, gde negde je želeo da da poruku današnjim devojčicama da prosto možemo da budemo nezavisne, borbene, hrabre od malih nogu, kako u porodici, tako sutradan u školi pa i na poslu, i da negde ta naša prava, koja sad svi znamo i lebde u vazduhu, negde konkretizujemo kroz ovu priču, ovu bajku i vršimo na neki način i edukativnu funkciju jednog umetničkog dela, što je negde naš i zadatak. Išli smo na tu neku priču i ne nasilja. Zato je namenski promenjen i sam kraj bajke. Ona je na sceni uz glumce koji lutkama i modifikacijama glasa dočaravaju priču i u scenografiju prava pozorišna slikovnica. Mi smo prezadovoljni, nadam se da njima, mi radimo sve ovo zbog njih, tako da je najvažnije da su oni srećni i da posle ove predstave pričaju o tome šta su gledali, šta su naučili. Tako da se nadam da smo uspeli sve to da nekako dočaramo, da imamo lepih momenata, da imamo smešnih momenata. Tako da, eto, deca je vole iz našeg iskustva, evo koliko je već dugo igramo, uvek imamo stvarno pozitivne reakcije na ovu predstavu. A tako je bilo i u Pirotu. Svedoče reakcije najmlađe publike i aplauz.